da vidite akciju organa reda. Ovog puta sam prošao bez kazne. Inače, danas idem na Kopaonik, idemo ja i moj dobri Pašo i vodim Gvozdena i on vodi njegovog sina Mateju. Eto, malo da promenimo, ništa ne radi za vikend, koronu smo odslužili, tako da, šta znam, idemo gore malo u hotel na dve noći, da se kupamo, da promenimo sredinu. A eto, danas put do Kopa. Malo da vidite kakva je situacija gore. Mislim da je ovaj vikend otvaranje, da će biti ljudi. Vidim da ima već da skijaju, neki drugari su gore. Tako da, eto, raduje me to. Ajde. Jaj, samo si nizimao. Mislim da ti je lakše da ga vučeš. A što da ne vučeš kad je lakše? Ha? Pa je, sad ti je lakše da ga vučeš. Nego da ga nosiš. Gde idemo? Na Kopaonik. Ćemo da se kupamo gore? Da. Ili ide Matke s nama? Da. A što sediš? Moraš, brate, tu sediš, ti idemo daleko, hajde. To, Gojo. Ćao, Matke, vidi ga, mini kvarc, a? Mini kvarc, kaže, ja sam mini kvarc. Če ti da voziš paš, a? Ajde. Ajde. Gođu ga ti da. A, što imaš torbicu, a, Bože. Neka modern. Svaka čast. Jel idemo? Idemo, idemo. Pašo, samo laganu vožnju. Da. Znači, ne žurimo nigde. Uživamo. To, uživancija. Kaznu vam nisam prijavio, to je od utorka. Treća ove nedelje. To je to, tri sam, brate, dobio i to je, miran sam za sad jednu godinu dana. E, koga zanima, ovde se ide za naše selo. Tu smo prošli ušće, gore se ide za selo Planu. Eto, možda se vratite. Si ustao? Pa, gled, daleko mi žabice ne dohvatim, ja su tamo do kraja. Mi spalo. Pomože Bog. Dobro. Ste vredni? Tri ćete me, da? Evo, izvorte. Izvorte. Hvala. Hvala lepo, prijatno. Si s maskom. Pa da, nijem kad sjediš, ne moram. Ostavio mi rezervaciju za 6. do 8. a ne od 4. do 6. pa samo prepravi tamo. Ajme, evo ga ovdje. Kođika? Da sedim. Po bananicu sad, a? Ne. Završio sam nam spa za večeras, inače je puno sve. Majke ti. Da li će nam bude malo soba? Zašto ne bi bilo? Jel to 302, a? 302. Ajde, Matke. Ajde. Ne znam koje znam, ajde. Šta? Čekaj. Bravo. Ajde, šta ima, breću, gdje ste? Isto! Ovo kakav je... Jel može, a? Zezaj! Dobro da razvučemo krevet, brate. Vas dvojica spavate tu. Vas dvojica ovde, mora se razvuče. Nema problema. A? Nema dvojica problema. Dvojica će tu da spavaju. Ali bila je drugačija. Gdje god, birajte, gdje hoćete? Gore. A? Gore. Dobro, momci.
Bila je drugačija moto. Gorda s tobom, mo! Jaj, Paša, ćemo se zgurati. A baš je drugačija, bila je drugačija moto one godine. E, ljudi, nema ovoga, su puno. Evo ti, brate. Gde? Gde ti se, evo ti ga se punčić, mora ga raspati. Ajde, ja se tu. E, a Marko, idemo naš na punčić. Amati, gle, ovde se, možeš igrati, možeš šutiti, tako da niko nikad neće naći. Da, brate, ćemo u spa, samo da nam donesu stvari. Idemo. Ko zna gde su spa? Znaš ko bi ovde mogu spavati? Kopačke si šmirglo, a? A, očistio sam to, sve. Pa šo, to sva moje? E, moje su čiste. Prijatno, momci. Evo da dokumentujemo da gvozden užina. Gvozden užina, neće da budu gladni, idemo u spa. Inače, imali smo problem da zbog ove COVID situacije spa je limitirana 60 ljudi, a naravno hotel prima mnogo više, pa mi naravno nismo to rezervisali na vreme, ali rešili smo, lepa reč i gvozdena vrata otvara, jel tako gvozdene? Eksplodira, eksplodira će čepci. Punje. Ništa, idemo u spa. I posle da odmaramo, ponili smo son i ponili smo sve i uživanje, inače i ovdje ništa ne radi od 5 sati, tako da nemamo nešto puno izbora. Pašo, evo za tebe pesmu. Ovo je zbog mira u kući. Ti je povedno. Evo, vidi momci, ali prazan je džojstik. Evo ti, aj malo ćeš da peglaš. Hoću. Da. Ajde, 15 minuta idemo u spa. 15 minuta idemo u spa, ajde. Ajde drugi. Ovaj klip ste već verovatno gledali, tako da... Ali evo, uploaduje se. Pokušavam i dalje da bude svaki dan. Kako ste mačke, jeste spremni, a? Ne, ajmo. Sati svi, gotovi. Mini kvarc, mini kvarc. A ovaj gospodin, poslednji osvajač duple krune sa zvezdom. Gde je sneg, momci, šta je ovo? Ha? Jel ima sneg? Ima. Ima, a? Spakujemo u čašu da ponesem u kralju. Ostavi cigare, bre, nemoj da pušiš više. Sram te bilo, gođo. Čuješ? Pacim sinu što, ako može će vetar da odnesem, a onda gledam tu. Evo, neko daći. Poštovani poslanici, dame i gospodo, građani Crne Gore, tek zaklepe glasi. Zaklinjem se da ću dužnost svršiti po ustavu i zakonu, čestito, odgovorno i savjesno. Tako mi Bog pomogao. Ja sam i dalje oduševljen kako snima ovo malo čudo. Evo da vidite. Sad će Dušan ovo da prebaci na biro. Thank you.
Ti gledat će ti drugari u školi, brate, na YouTube. Šta da? Oho! Kod Kvarca, brate, na kanalu. Dođeš mi 20 evra. No, 20 evra? Pa, brate, guram te mini Kvarci to. Kad pokazam svoj kanal. E, ljudi, subota je, večeras još malo odmaramo i sutra se vraćamo za Kraljevo. Ovde završavam klip, a vidimo se u sledećem. Eto, guramo taj daily i dalje. Juče je bio live, malo smo odmorili od edita, to je Dušan. Očekujemo da izguramo ovo do kraja meseca. Ajde, živi bili, ćao!